Evo ga kusa Dagwood, jedan od najlepših. Drugi je onaj floridski, isto jako lep. Ovo se pretvara kasnije kao maline crvene bobice. Kažu da je jestivo, ja još nisam probao. Ima jako lepe listove isto. A sada jedna od najinteresantnijih magnolija, kasnije cveta. Zove se kišobra magnolija. Nije ni čudo, ima toliko listove da čovjek ne pokisne ako stavi jednu na glavu. I ogromne cvetove. Veoma liči na lotosov cvet. Evo, nećemo pokisnuti ispod. Cvet je velik, jako velik. I prelep. Ima jako glatku koru. Kao lotos na drvetu. Eto, koliki je cvet, pa eto, vidite sami, ogroman je. Tu je bio prošle nedelje jedan jako velika, je već procvetao nisko da se bolje vidi. Ali drugi dolazi. Najveći cvet od magnolije. Oko 20 cm širok. Grani idu nisko do trave.